Ne su dugo vremena čekam da ovako napravimo razgovor s obzirom na to da si prošle sezone bio jedan od nosilaca igre. Potom početkom ovog prvenstva izgleda dok si našao sebe, da tako kažem, i ovaj gol koji si postigao u nedelju na neki način nam je doneo veliku radost iz 1001 razloga, s obzirom na to šta se pre toga sve događalo, a ovim golom nekako smo ponovo otvorili vrata optimizmu. Da, pa loše smo počeli sezonu, ne samo ja, nego i ceo tim, mislim. Nismo loše počeli, ali nismo imali toliko sreće. Uvek smo primali gol u nekom poslednjem minutu našim individualnim greškama, ali evo sada nas je sreća poslužila i ovaj moj gol je plod timske i borbene igre. Naravno, mnogo smo više želeli pobedu nego ekipa iza nas. Ja sam razmišljao, ti nisi fudbaler koji glavom daje golove. Ne znam, možda je ovo prvi ili među prvim golovima. Među prvima, mislim da sam jedan prošle godine dao Prahovu jedan glavom, ali ovo je drugi gol u mojoj karijeri. Boža je dobro centrirao, lopta preletela sve i ušla, ja bih rekao, na jedino mesto gde je mogla da prođe. Upravo to smo pričali u slačionici, jedino je tu mogla da prođe i tu je i ušla. To je to je ta sreća koja nam je falila. Dok je letela lopta, šta ti palo na um? Pa ništa, samo sam gledao loptu da vidim gde će da padne. Video sam da sam sam trenutno bio u 16-tercu. Udario sam loptu i eto, našla je prostor do mreže. Ja bih rekao se popravila atmosfera, ne samo kod vas u slačionici, nego među svima nama. Naravno, u slačionici je sada odlična atmosfera, bit će još bolja, nadam se, posle utakmice u Novom Sadu protiv Proletera. Evo, spremamo se za tu utakmicu, pa ćemo da vidimo. Vojvođanski futbal je veoma interesantan, kvalitetan, igraju tehnički veoma dobro. Proletar je primeren za takve ekipe, dakle, moramo dobro se spremimo. Da, pa evo imali smo sastanak neki u slučionici, to je veoma mlada ekipa, neiskusna, pa vidjet ćemo, ako dobro uđemo, ako uđemo agresivno, to nam je velika šansa da dođemo do 3 bodova. Šta da ti poželim pre, da ga ti daš ili da pobedimo? Bitna je pobeda. Pa neka je sa srećom, Neco. Hvala.